Aktivisti Falun Gonga se godinama, kako kažu, duhovno bore za ljudska prava u Kini. Od pre 15 godina vlasti u Pekingu su ih zabranile. Sada ih je zabrana dočekala i na samitu u Beogradu. Nakon 4 dana u zatvoru, u Padinskoj skeli, aktivisti su na slobodi, ali van Srbije. Pored upozorenja da postoji zabrana za održavanje bilo kakvog skupa u Republici Srbiji tokom posete kineskog premijera, izrazili želju da organizuju skup protivno zakonu i mi smo, da kažem, imali su određeni materijal kod sebe. Mi smo ta lica priveli, pristupili utvrđivanju njihovog identiteta, zaplenili nešto tog propadnog materijala i oni su tokom jučerašnjeg dana svi deportovani iz naše zemlje. Među uhapšenima je bilo 9 državljana Bugarske, 1 Slovačke i 1 Finske. Predsednik parlamentarne grupe za Srbiju u Evropskom parlamentu Edvard Kukan najavio je da će tražiti objašnjenje od srpskih vlasti o ovom incidentu, a isto smatra i direktor Komiteta pravnika za ljudska prava Milan Antonijević. Očekujemo jasne odgovore, a zajedno sa zaštitnikom građana, sa nacionalnim preventivnim mehanizmom, ćemo kasnije ispitati da li su oni imali sva prava i koji su sve osnovi bili za ovako neprimereno hapšenje. Na pitanje novinara da li hapšenje aktivista Falun Gonga može da dovede do međunarodnog incidenta, ministar policije novinarima odgovorio kontrapitanjem da li ne treba hapsiti nekoga ko krši zakon. Prosto mi je neverovatno to pitanje. Svako ko bude kršio zakon Republike Srbije biće priveden, svako. Antonijević s druge strane kaže da EU neće ostati nema na hapšenje svojih državljana. Sa ljudskim pravima ne bi trebalo da balansiramo, naročito ukoliko želimo da se priključimo Evropskoj uniji. Ljudska prava su neprikosnovena i svaki ovakav potez će biti analiziran. Članovi Falun Gonga oslonjeni su na budističku tradiciju, koriste nenasilne metode borbe za ostvarenje svojih ciljeva, bave se meditacijom i jogom i oštro kritikuju aktuelnu komunističku vlast u Kini.